ja sam rekla da saznamo da li Deda Mraz ili neko mnogo lepši i nama važniji stiže iz Skandinavije. Znate onu priču, Deda Mraz uopšte nije taj lik kojim ga je komercijalna industrija napravila. To je u stvari jedna maksimalno iskorišćena predstava i priča o Svetom Nikoli. Iz Skandinavije sad dolaze neki naši ljudi koji su tamo super uspešni i koji su vrlo, kako bih rekla, uporni u tome da ostanu i naši. U stvari, znaš ono švedski standard? Ladno, ladno, ali standard. Da, ladno, ladno, ali standard. A nije uopšte, evo, Jelena Mila je tu. Jelena Ivanišević, kako sad te ko zna, dobrodošla. Upravo sam stigla. Hvala, upravo sam stigla. Pa dobro, tu sam već par dana, ali mogu reći upravo sam stigla jer sam završavala silne stvari oko filma i oko predstave i oko jednog novog projekta muzičkog koji radimo, tako da ima masa stvari koje se dešavaju. I to baš je koristim ovo vreme kada Šveđani imaju veliku pauzu, to je taj 24. 5. Badnje veče naše, jer njima je važan taj 24. veče, kada sve stane, a mi otprilike škola se završava oko Svetog Nikole, znači njihovog Santa Nikolausa ili Klausa, ili kako smo ga mi sad preveli, Deda Mraza. Onda mi spakujemo naše kofere i dođemo ovde dok oni odmaraju i spavaju i imaju odmor, mi ovde još, ili ja zapravo i ovaj deo našeg sveta koje gore dođe ovde i odradi još po nešto do ovog 31. i onda uzimamo pauzu. Da, sada Nikola je važna lekcija, u stvari on je mlad glumac, mnog generacija iza, ali je sad zanimljivo, da li ti ikad bio u iskušenju da odeš kao glumac u inostranstvo? Nekog gluma podrazumeva tvoj maternji jezik i taj izraz? Pa to sam ja htio da pitam baš, zato što su nas uvek učili da postoji ta kao jezička barijera i naši uspešni glumci koji su otišli u inostranstvo uvek su vezivani za jedno podneblje, tumačili su uloge po filmovima koji su istočnoevropske, Rusi ili tako nešto. Kako ste vi uspeli da probijete tu jezičku barijeru? Pa treba malo vremena, prvo da se nauči jezik. Švedski je posebno težak zbog toga što imamo i nemačkog, i italijanskog, i engleskog, i francuskog. To je sve pokvareni ovi jezici, pa onda nastane neki švedski. Ja sam malo učila sve ove jezike koje sam pomenula, ali je problem sa švedskim nije gramatika, već i izgovor. To je jedan deo priča. Drugi deo priča je ono da si stranac u novoj sredini, odnosno telo i govor su dva važna elementa jeste kojima se koristimo u glumi, pa sad to telo funkcioniše, međutim govor je problem i to zapravo ja govorim o tome da jezik ima onoliku, kako te kažem, sadržajnost koliko je živeo sa tobom. Ja sam tamo već 20 godina i ja sam evo sada, posle toliko vremena, igrala sam u Dramatenu na švedskom, na velikoj sceni, ali prvi put sam se sama uhvatila u koštac sa jezikom i radila sam i Levu Marić Einstein. Treba vremena da se savlada jezik, pa čak i kada ga dobro znaš, stalno je brušenje, da li dobro izgovore, na koja rečenica, kako intonacije i tako dalje. Ono kao mladom kolegi koji bi eventualno razmišljao o tome da odem, da, uvek traži korene u sebi. Ako odlaziš na kratkom, nema veze. Izlet je, uradit ćeš to, vratit ćeš se. Međutim, ako planiraš da se negde na drugo mesto izmestiš ili premestiš, onda je to posao kojim sam ja zapravo tražila uvek neke egzotične naše stvari kojim bi oni bili zanimljivi. Jer nikada neću biti švedska glumica. Ja sam srpsko-švedska glumica i u tom smislu ne treba da jurim njihove glavne uloge, već, kako da vam kažem, tražim nešto što je njima egzotika, ono što mi nosimo sa sobom. Sad postoji jedna stvar. Kada ste na sceni, jeste prešli tu barijeru, razmišljate na švedskom ili na srpskom dok izvodite neki komad? Sve zavisi koliko znam tekst. Ako znam tekst onako po noći, da se probudim i da ga kažem, onda to ide bez razmišljanja i tako dalje. Kod Mileve Marić, nažalost, predstava traje sat i 20 i onda, naravno, da razmišljam sve na švedskom, ali pošto su drugačije formulacije, naroče toko sam umorna, a obično veća i tako dalje, onda mi se dešava da mi prosto treba malo vremena da, kako da kažem, bukvalno reč po reč, rečenicu po rečenicu, borim se da je uradim. Ali mislim da će mi Leva, pošto smo imali premijeru u maju, ja računam jednu godinu dana dobrog igranja, će biti da mi Leva prosto ide sama od sebe. Kao pesmu dobro kad naučite da pevate. E sad o mi Levi, o čeličnim ratnicama, o svim drugim
dobrim stvarima koje Jelena uspeva da uradi, ne biste verovali kako na liniji Srbija-Švedska. Pričat ćemo u četvrtak u 10 ujutru, za sad smo zakazali one kao ozbiljan intervju, ovo je bilo praznično. Šta Šveđani moraju da imaju ili šta moraju da urade za Novu godinu? Ili ima neki karakterističan običaj za Švedsku? Zemlju u kojoj, rekla bi se, sve dobro ide, mada ti ne misliš uvek tako. Da, to ćemo da ostavimo za četvrtak. Da. Nešto zanimljivo što rade, nešto što ti je bilo... Pa znate kako, njima je fokus na Božiću. Nova godina je više jedan tako praznik, znate, nema ni on toliko značaja. Božić je taj koji ponese sve. Ja čak mislim da je Božić u tom smislu i važniji kao praznik. Nemaju oni naše tumačenje Božića odmah. Oni nemaju post, ne znaju šta je to, mene gledaju kao nekakvog dinosaurusa koji posti. To kažeš vegan, ja sam to tako rešila. Ja kad odem na zapad, ja kažem vegan. Ne mogu da se mučim. Da. Dok ja njima objasnim šta je post, kako, šta mogu, šta je na ulju, šta je na vodi, vegan. Da, ja kažem ja postim, ali oni umeju malo da ga pomešaju s muslimanima, ramadanima i tako dalje. I onda ja kažem ne, ovo je hrišćanski post i to ste imali vi, znači 4 nedelje, 6 nedelje, u zavisnosti od toga, sad pred Božić, priprema za veliki praznik koji jeste Božić. Eto tako. Tako da, u principu, Božić preuzme tu porodičnu centralni događaj okupljanja porodice. Jelka je tu, pokloni su tu, darovi su tu. Nova godina je više građanskog tipa, kao što jeste, i u tom smislu ima manji značaj. Tu se izlazi, provodi se, putuje se i tako dalje. Tako da nemaju ništa specifično što bi eventualno mogli da... Pa ne. Kažem, Božić pokupi sve, onako, najvažnije. I to je okej. I napolju su svi, kao i kod nas. Nema ovoga kao što mi imamo okupljanje na ulici, organizovano i tako. Nema veze. To se, kako da vam kažem, do 12 sati smo relativno svi u komadu, govorimo o švedskom načinu pijanja, a od 12 sati kreće potpuno, da ne kažemo, pijanje. Leženje po ulicama, tako da pravo da vam kažem, Nova godina je nešto što možda ne bi poželila. Nije ni čudo što ovi naši, mislim, što svet dolazi kod nas, jer moje doživlje Nove godine gore je bilo onako nešto, ja bih voljela da nisam ovde na ulici, nekako je, ne osjećam se baš tako prijatno kao ovde. E pa dobro, neka bude tako, vidimo se u četvrtak u 10 da pričamo o glumi, predstavama, filmovima, svemu dobrom što Jelena radi. Nemoj ići u Švedsku, čuo si, samo na izlet. Neću. Bio u Londonu sad, gore i to je. Bio u Švedskoj, samo sam da igram predstavu. A igrao je isto predstavu u Londonu. Ne dostaju mi kolege gore, ja bih požela par njih, prošlo da pravimo neke lepe stvari. Eto toliko. Eto poživi otvor. Za toliko. Vi ostanite, tu imamo poklone za vas od kompanije Farmanova i studija B, vitamin C i cink za vaš imunitet u novoj godini. Izveštaj iz Beogradskog voda.